vrlo neobičan film. I smiješan, i žalostan, i ovakav i onakav. Erol, evo samo komentar da pročitam. Svako u životu ima neku svoju misiju. Da, slažem se sa ovim, da svako ima neku svoju misiju, samo treba da dođemo do te misije, ali svakako ovo nije misija. Ovo je jedna fenomenalna ilustracija tog kapitalističkog društva u kojem živimo, gde zapravo sve one koji su nam bliski i koji su u našoj okolini i koji nam služe da dođemo do tog posla koji nam je glavni u životu i koji nas najviše okupira, da se prema njima vrlo često ophodimo kao prema pofingerima, kao prema stolicama. I meni je interesantan jedan detalj koji prvi put nisam videla. Mislim da je žena bila u pitanju, da je izvukao ključeve iz usta ženi, tako da je verovatno zaključao ženi usta u tom nekom jutarnjem razgovoru da ga ne gnjavi. A onda dođemo na neki posao gde zapravo budemo samo otirači. Tako da treba da obratimo pažnju na žive ljude oko nas, da ne budemo fokusirani na to da budemo robovi, jer u ovom kapitalističkom društvu zapravo ljudi i zaposleni su samo resursi. Oni se tako i zovu. To više nisu kadrovi kao što su se zvali u neka ranija vremena, znači neko ko je kadar da nešto učini, ko je čovek, nego je to resurs, to je otvirač i to je neko sredstvo koje treba da se iskoristi i da nam to ne bude misija u životu, nego da to osvestimo i da gledamo u te ljude i da se bavimo tim ljudima. Na putu do posla. Hvala Vesna, ja bih dopunio s jednog drugog aspekta. Ja sam tu video, sve se slažem sa tim, primetio sam i to što si rekla, da se ne ponavljam, rekao bih još nešto što sam zaključio iz filma, a to je da nismo svesni da čitavog života zapravo mi koristimo sve što nam je dato za sobstvenu korist. A znate kako kažu, sve nam jeste dato, ali nam nije sve na korist. Svaki čovjek u našem životu nam uglavnom služi za neki naš cilj i za neku našu potrebu. Ali to retko primećujemo. Koristimo za svoje ciljeve, kao što koristimo i predmete od drveta, stakla, metala. Da li za uslugu, ili za društvo, ili za pomoć, ili za rad, ili su naše ogledala. Prosto loše je to što toga nismo svesni, nego prihvatamo kao datost. Kao, na primjer, struju. Imamo struju, to nam pripada od uvek, na raspolaganju nam je, nismo možda svesni da recimo da to Tesla nije stvorio, naš život bi bio potpuno drugačiji. Ne ulazimo u to da li bi bio bolji ili lošiji. Ili koristimo vodu, na primjer, svakodnevno, a ne pada nam na pamet da je neko napravio taj sistem da nama to bude dostupno. To nam se podrazumeva. E, kad to osvestimo, onda možemo da ponudimo i mi drugome da budemo od koristi. Jer svakako sebi je svako najvažniji, ali ne vidimo da svi zavisimo jedni od drugih, jer to smo sve mi na pojavnom nivou, to su naše refleksije. Mnogi od nas su onaj otirač ili ona lampa za druge i onda to nema kraja. Možda si ti za nekog šefa, ali si nekom drugom otirač. To je u filmu grubo predstavljeno, ali suptilne nijanse su vrlo delikatne kada razmotrimo na primjeru sopstvenog života. Ko se, na primjer, druži sa nekim zbog drugog? Uglavnom, samo ukoliko imamo korist ili nam prija. I onda kada na kraju filma čovjek postane predmet, odnosno on sam postaje, kako se kaže, otirač, on pokazuje da se stavlja u situaciju u kojoj je video druge ljude. Ali sad tu moram da kažem još jednu stvar koja mi je pala na pamet kada sam prvi put video ovaj film. Pale su mi na pamet one Isusove reči, ako želite biti iznad drugih, morate im prvo biti sluga. Jer, vidite, ta ljudska pasivnost dovodi do toga da smo praveći svoje planove uvek deo tuđih planova, a gubimo iz vida na mistično značenje ovih Isusovih reči. A to je da mi zapravo, kada smo u cipelama drugog, ali iz podređenog, da kažemo iz žablje perspektive, gledamo onog ko je nad nama, mi zapravo dolazimo u situaciju da budemo
gospodari svog života. Ne gospodari ovako kako nam sistem to rekao, gospodar je najmoćniji, najbogatiji, najuticajniji, ne u tom smislu, u smislu duha, a duh oblikuje svet. Tako da zaista moramo da pogledamo iz perspektive onog ispod nas, znači da mi gledamo na gore, da bi mi imali pravu perspektivu. Eto, to je to ono što sam ja hteo da kažem. Hvala Gorane. Prvo da se uključimo kratko, pa ćemo Nikolu. Da. Nikola može se pripremiti. Pa da, kratko, već su sve manje više rekli, ja bih samo rezimirala. Znači, u svetu u kome su ti drugi čiviluk, ti ćeš postati otirat. To je poračajno. Hvala Desa. Nikola, evo može uključenje. Pa ja moram da kažem da bih se složio potpuno sa izlaganjem Vesne, ali sam video, ceo taj video, prvi moj impuls je bio upravo ovaj deo koji je Goran u prvom delu izlagao, da mi u svakodnevici nismo svesni drugih ljudi koji nas uslužuju, da kažemo tako. Jer je danas život prilično olakšan zahvaljujući ljudima oko nas. I iako je video dosta tmuran, crno-beo, ja mogao imati potpuno neku drugu simboliku na kraju. Mogao bi se tumačiti i kao da smo svi mi deo jedne velike celine i da svako od nas ima neku ulogu. To što je neko otirač ili držač za ključeve, to ne mora biti nešto negativno. Znači, mi možemo biti samo mali delovi jednog velikog mehanizma koji funkcioniše u ovom svetu. I sve bi to možda i moglo tako da se tumači do one poslednje scene, kada čovek skida svoju glavu, odnosno to sveto, i šalje potpuno poruku da je to u suštini sistem, ovaj negativni sistem kojeg smo svi mi deo i od koga u priličnoj meri zavisimo, manje ili više, neki manje, i nudi nam kao rešenje da se trgnemo i da počnemo da mislimo svojom glavom. I nije slučajno što je baš ovaj čovjek gde mu je na mestu glave stajalo svetlo je taj koji se pobunio. Po meni ima i neku simboliku na kraju. Ključnu stvar ste rekli, Nikola, hvala vam. Htela bih ja samo još da dodam da treba da služimo jedni drugima, ali ne kao predmeti, ne kao sredstva, nego kao ljudi, kao ljudska bića. I onda to ima smisla da služimo jedni drugima. A ovako da budemo predmeti, nismo predmeti. I ne treba druge da tretiramo kao predmete i treba da izađemo iz tog začaranog kruga. Ja ću pročitati još samo par komentara, baš vezano za ovaj film. Ana Marija Jeličanin, srž i suštinu sistema za koji mislimo da postoji sam za sebe su zapravo ljudi, odnosno mi. Možda bude dobro. Ovo je sistemski, Magdalena ubiti Boga u drugom čovjeku. Aha, Aca iPhone kaže, ovo je sistemski film. Snježana Tucović, dok očekujemo da drugi robuju za nas u životu, na kraju mi postajemo otirač. Željena Đurišić, nekom šef, a onom iznad otirač. Vesna Pavlović, taj čovjek je davao smisao svojim bližnjima i sebi. Vesna, krug iskorištavanja koji je naša svrha. Marija, zahvalnost, kaže Nina Lekić, lanac ishrane. Vesna Pavlović, caru carevo, Bogu Božije. Sistemu ono što mu daje gorivo da opstaje, čovjeku čovjeko ljublje. Zanimljivo i neobično rečeno. Darko, ako ne vidiš da nepotrebno nesvjesno koristiš druge resurse, budeš i sam iskorišten. Biljana, mene je film uplašio, sablaznuo, previše crno prikazano, izbignuti smisao svega što nam se dešava, kao da nema izlaze perspektive. I na kraju Svjetlana, niko nije svjestan da je on čovjek, ni da su oko njega zapravo ljudi. Hvala svima za komentare, za podijeljene perspektive.
Evo, pogledali smo film, Vesna. Mislim da smo svi ostali bez teksta, iako smo mislili da su ovi filmovi bili potresni i tužni i da izazivaju neku vrstu bola sa kojim treba da se suočimo, mislim da je ovo upravo kulminacija i Goran je to vešto izveo sa tom predstavljanjem ovih filmova. Ja samo mogu da kažem na ovaj film, ne ulazeći u neku detaljniju analizu, da je ono što je večno ljubav i kad ljudi prođu. Ništa drugo ne bih mogla da kažem. Hvala Vesna. Gorane? Poruka, ako nada
ne umre. Nagrada za istrajavanje neće izostati ni na svetu u kome se budimo. To nije neka eshatološka slika o nekom zagrobnom životu. To je isto realan svet kao i ovaj sada. Samo iza noći, iza perioda spavanja, kada nam je svest isključena. Ono što nam racionalno deluje kao nešto besmisleno, kao, na primjer, život devojčice koji se gasi, a on je leče do posljednjeg časa. Ili oživjeti suvu granu, još bolji primjer, granu koja je potpuno usahla, koja nema koren, i to usahlom česmom u usahloj pustinji, kako bih rekao. Sve to nije besmisleno ako je učinjeno sa ljubavlju. Zašto? Zato što donosi rezultat. Kako? Pa tako što rezultat činjenja u ovom danu vidljiv je u svetu u kome se probudimo sledeći dan. To je ono dan o kome ću pričati na kraju. Život je jedan dan. Zato Isus kaže u molitvi: daj nam naš hleb neophodni danas. Ne kaže sutra, prek sutra, nak sutra, nema. Samo postoji danas. To je ceo život. Znači u smislu tokom života. Ono što hrani tu nadu da živi, e sad to je mistična voda života. A drvo koje zalivamo njom je drvo života. Tako da besmisleno je u okviru jednog dana da vidimo posljedicu i da kažemo: aha, nema posljedice, znači to je racionalna budalaština. Naravno, tako smo učeni. Tako da ovaj čovjek je na ovom svetu stvarao drvo za, da tako kažem, drugi svet. Mašta nije budalaština ako se u veri istraje, pa ni u ostalim stvarima. On je poverovao u viziju da su zajedno on i njegova ćerka ispod drveta. Uvek ćemo se vidjeti s onima koje volimo, ako u to verujemo, jer svaki život je drugi set, a san, odnosno buđenje, odnosno drugi budni dani, je san, samo prikaz večnog života. I drugi set je ostvarenje želja bića, naše biće, našeg duše. Pa je čak i set koji nazivamo snovima. Nikola? Ja sam prvo ostao isto bez teksta na kraju filma, prilično je dubok film i čovjek mora da se zamisli prvo pre nego što bilo šta kaže vezano za film. Neke ključne tačke ovako, ne bi ni ja preduboko ulazio u analizu, ali ključne tačke jesu da je za devojčicu to drvo bila stvarnost, a za tog čovjeka u početku iluzija. I ona je verovala zaista u to, za nju je to bilo pravo drvo. Za njega je to bilo samo nešto da zamaže devojčici oči da bi ona bila srećna. U jednom trenutku nje nema. I on nastavlja da živi iluziju. I on tad nekako provlačimo kroz to da on veruje u iluziju jer nema drugu alternativu. Jednostavno gura taj život, gura sve. Međutim, na kraju se sve kockice slažu i zanimljiv preokret da nije sve vezano za ovaj svet i da nije sve ono što vidimo i da iluzija sama po sebi ne mora biti iluzija, nego samo uklopljena u nešto što nas možda postaje čeka. Jer onda to nije radio, ne bi se to složilo kako se složilo. Ali poenta cijele priče jeste namera. Namera koju je čovjek imao kada je nastavio to da radi i šta je u njegovom glavu. To je njemu bilo simbol, jako iluzija, ako to nije pravo drvo, njemu je to bilo simbol zajedništva sa njegovom ćerkom. I upravo ta namera je dovela do toga da na kraju to i bude kako jeste. Jako je lijepo zaokružena priča, ali preduboko da bi se tako objasnilo par reči. Reči jednostavno ne mogu da se definišu kroz misli koje i emocije koje izaziva film u nama. Eto, toliko samo. Hvala za uključenje, Nikola. Goran, izvoli. Da, sjajno, Nikola rekao. Ja bih se samo nadovezao zbog jedne ideje koja mi je pala na pamet. Naime, da li se treba osloniti na Božju pomoć, da tako kažem, ili ne? Sad, instinktivno ćemo vam reći, naravno da, ali 99% praktično života mi se ne oslanjamo, nego se oslanjamo na ono što mi radimo. Majka neće svoje dete da prepusti Bogu, nego će da brine o njemu, da li je došao kući, da li je otišao nama i tako da. Znate da je Isus rekao: ne brinite o sutra,
Zar mislite da će vaš otac nebeski manje brinuti o vama nego o pticama koje svaki dan ne rade ništa kao i cveće i žive? Ne treba misliti na sutrašnji dan. Sve vam je to poznato. Znači, jasno vam je šta Isus kaže. Međutim, ima jedna priča, neki planinar ateista skliznuo je niz liticu i uhvatio se za granu nad provalijom. I pošto je vidio da mu nema spasa, popušta polagano grana, on je zavapio za Bogom, iako je nevernik, i pomislio: Bože, ako postojiš, spasi me i verovat ću u tebe. I Bog mu se obrati i kaže: tako svi kažu kad su u nevolji. A planinar se trgne i reče: ja ću verovati u tebe zauvek. Evo, ja već verujem, već ti čujem glas. A Bog mu odgovori: dobro, onda pusti granu za koju se držiš. A planinar će: da pustim granu, pa nisam valjda lud. Dakle, skokom vere, bukvalno skokom vere bi potvrdio svoju veru. Ako ste gledali Potraga za Svetim Gralom, Indiana Jones 3, imate to na kraju. Sjajno, sjajno predstavljeno filmski. Čak je poznato u ezoterijskim krugovima da je Mojsije zapravo, kada je Crno mora da razdvoji, on nije to uradio kada je štapom dodirnuo vodu. Nego se more razdvojilo tek onda kada je prvi čovek skočio verujući da će se more razdvojiti. Razumete kad se otvara? Znači, ne kako racionalan čovek kaže: čekaj, prvo ja da vidim, da ja vidim dokaz, pa ću onda. Ne, onda ti ne treba vera, onda vidiš. Ali onda se ne otvara. I to postoji među ljudima, često kažu: ako ne rizikuješ, ne dobijaš. Ima i tu istine. Ali zavisi da li iz vere taj rizik ili nije. E sad, vidite, ima, to je jedan aspekt, verujte u Boga. Međutim, ima drugi aspekt također. I ima jedna priča. Kaže, neki je čovek ostavio kamilu pred šatorom, a nije vezao. I kad mu je prijatelj rekao da treba da je veže, da mu ne pobegne, on mu reče: ah, ja verujem u Boga koji štiti one koji njega vole i on će brinuti, jer mu se ja prepuštam, verujem u njega. On će brinuti o mojoj kamili. Naravno, kamila je pobegla, jer Bog ne čini ono što možeš i sam da učiniš lako. I onda se tu postavlja priča: gde je granica misli na sebe, a gde je počinje ono želim da Bog to učini za mene, u smislu da se viša svest pobrine da iznađe rešenja. To prepuštam. Obično je rešenje u tome što kada iscrpite svoje resurse, onda truda, onda u skladu sa uloženim trudom srazmerno vam je i ono što treba da vam sistem pomogne. I tu je onda opet izreka: onaj ko pomaže sebi, pomaže mu i Bog. Znači, to je opet kontradiktornost u smislu racionalnog odlučivanja koji izbor da napravimo. I sad tu na kraju ja ću da ispričam po meni najznačajniju priču. To je jedna sufi priča. Jedan sufi učitelj je sišao do reke da se okupa i ostavio odeću na obali. I to je video neki čovek i rešio da mu pričuva odeću i stvari. A neko ne bi ukrao, tako. I sad kad je sufi izašao iz vode, čovek ga zapita: kome si ostavio stvari da ti čuva dok se kupaš? Mogao je neki lopov da ih odnese. A sufi mu odgovara: stvari sam ostavio onome koje je tebe unajmio da ih pričuvaš. Razumete? Znači, uvek se nađe neko ko odradi ono što treba kad nam zatreba. Tako sistem organizuje. I zato je moj zaključak: što se više prepuštate sistemu, ja to zovem sistem, tvorcu, vašem biću, Bogu, višoj svesti, to ćete manje grešaka napraviti. Što više intelektualizirate, to će vaš ego više upravljati vašim odlukama, a to je uvek loše.
jer on ima i strahove, sve što se uradi iz straha uglavnom je loše. A kada sledite biće, sve će vam se na putu nameštati na izgled racionalnih razloga, iz racionalnih razloga, ali zapravo nameštat će vam se tako da vam ide na ruku. I onda može da bude i situacija kao što je Slavica ispričala svoju priču. Znači, racionalno nema razloge, ali sistem namešta sve da, to, da ona prolazi neoštećeno. Jer sistem podržava svoj avatar kada idemo putem želje naših bića. Jer to je njegova želja. Svi ljudi su zapravo naša refleksija. Nisu to drugi neki ljudi. I otud izreka Bog je sa njim. Ili što bi George Lucas u Star Warsu rekao Force is strong with him. Mistici su to nazivali vera je jaka u njemu. To je ista stvar. Eto, toliko što se mene tiče.